Realni ide jedan, hop, dva. Okej, okay. Pogledaj, I jedan, dva, hop, tri. U Shotokanu to je prikazano kao hop, jedan, dva, da. Znači prikazano jednom tu, hop. Okej, okay. Če je u prazno, spustim se. Jedan, dva, tri, četiri. Znači još jedan. Eć! Clean, sun, clean. Hop! Kati je 1, 2, 3, 4, 5, 1. Tu smo šta god. Hop!